Šta biste hteli? On bi 100.000 dinara bez mene. Ma rešio sam to. Otišao Eurobanku, uzeo 100.000 dinara i sad za godinu dana vraćam ukupno 110.000. Uzmeš 100.000, vratiš 110, ma daj, gde to ima? Pa sad je rekao, u Eurobanci. Izvini, ali baš sve ukupno vratiš 110.000. A da, baš sve ukupno. Čekaj, uzmeš 100.000, vratiš 110. Daj, nemoj da nas brukaš, pa to kad bi bilo tako, pa svi bi uzeli. Uzmeš 100, vratiš 110.000. Štedljivi kredit Eurobank.